82. dan protesta naroda u Beogradu. 82. put narod se okupio ispred Narodne skupštine Srbije. Drži, dete, kiša, da drži! Pitanje, evo, 82. dan smo ovde, prisutni. Evo, danas je malo specifičnije, sa kišom, mama, tamo, i opet nismo odustali od protesta, opet ste tu. Hvala Bogu, otac je bio Janko, nije, otišli smo pevače, bili su pevače. Kor. Morali su popiti da pobegnu, međutim, iako ne bi mogla reći uporni smo jer čekamo da se potrebi iz kreveta da dođu, da nešto ne dolepuju, jer neke ovdje smo svi ukažu materiju. A ujedno molim, samo izmijem, iako imamo stravičan pritisak od policije, ja sam dobila 3 prekršajne prijave, po 5.000, neki su dobijali po 13-14 prijava, jedan je dobio poziv da se javi, ne znam, njemu će možda jedno 20 prijava, ali nećemo dozvoliti da nas najure, jer izgleda da se najviše plaše penzionera. Ništa, hvala ti. Pozivam ljude da izađu. Ima ovde i čekamo da dođu. Ali možda da sačekamo vakcinu kad ih pođe.